Sve prostorije za smeštaj učenika i studenata u Domu učenika u Mlekarskoj školi biće okrečene i potpuno sređene. Taj posao deo je redovnog održavanja. Posle možda dve ili tri godine, kažemo, pauze te oko sređivanja i generalnog krečenja, sada se rade sve prostorije u domu, znači sve sobe, hodnici, sanitarni čvorovi, zajedničke prostorije, čitaonica, TV, sala, internet, klub i naravno hol doma. Mi imamo 24 sobe, od toga su 4 bez kupatila, imamo jedno zajedničko kupatilo, to je u muškom delu, ostalih 20 su sve s kupatilima. Uslovi su sjajni, mi smo imali kategorizaciju pre dve godine i mi po toj kategorizaciji spadamo otprilike u neki nivo standarda hotela visoke B kategorije. U prvom roku upisano je 40 učenika. Drugi upisni rok za učenike je od 20. do 24. avgusta, dok će studenti moći da konkurišu za smeštaj u septembru. Imamo kapacitete ukupno 90, 75 mjesta za učenike i 15 za studente. Shodno upisu učenika mi opredelimo neki broj više za studente, je li tako? Tako da ćemo čekati drugi upisni rok za učenike, nadamo se još većem i boljem popunjavanju kapaciteta. Cena smeštaja se ne menja od strane Ministarstva prosvete, resor za učenički i studentski standard, a to je 5358 dinara za učenike, znači tu obuhvata 3 obroka dnevno, higijena, nadzor vaspitača, rad sekcija, sve ono što je potrebno mladom čoveku da uči, da završava svoje školske obaveze. Što se cene za studente tiče, one nešto viša, one je oko 6300 dinara na mesečnom nivou, s tim što oni imaju mogućnost da biraju bez jednog obroka, odnosno doručka, tako da bez doručka je recimo za studente isto 5358 dinara. Uređenje doma biće završeno do početka avgusta, s obzirom na to da će u ovom domu biti smešteni članovi gostujućih folklornih ansambala tokom trajanja Međunarodnog festivala folklora u Pirotu.